Želimo vam dobrodošlicu u novi Famoza TV. Ponovo smo za vas pripremili pet zanimljivih priča i zato ostanite uz nas do samog kraja. Pregovori o koncertu Selene Gomez ponovo su pokrenuti na insistiranje Famoze, a da li će njega biti ili ne, vidjet ćemo verovatno pre kraja juna. Ipak, pretpostavljamo da niste znali da i zakazani koncert može biti otkazan ako ne ispunimo jedan veoma važan uslov. Već više puta pričali smo o tome kako izgleda organizacija samih koncerata i koliko je bitno da nastup jedne zvezde bude uspešan da bi zatim i neke druge došle. Ipak, čak i kada se neki koncert zakaže, to ne znači da će se on sigurno održati. Naime, prilikom potpisivanja ugovora, veoma važna stavka jeste da će se nastup održati samo ako koncertni prostor bude rasprodat ili makar skoro rasprodat. Iako je zarada izvođača ista, bez obzira da li bi u Beogradu pevao pred 1000 ili 20.000 ljudi, niko ne želi da nastupi pred polupraznim tribinama. U tom slučaju njihova reputacija velike zvezde bila bi ugrožena, a to niko sebi neće da dozvoli. Dakle, čak i kad konačno dobijemo neki veliki koncert, fandomi će morati da kupe dovoljno karata da bi njegovo održavanje bilo potvrđeno. U bogatijim zemljama otkazivanje koncerata zbog ovog razloga je prava retkost, ali nažalost u Srbiji je to nešto što se dosta puta dešavalo. Nadamo se da se na nastupima mladih zvezda za koje se toliko borimo ovo nikada neće desiti. Porodica i prijatelji oprostili su se od Kristine Grimi koja je tragično nastradala nakon svog koncerta u petak 10. juna, a za njom jako tuguju dve Disney zvezde Sabrina Carpenter i Sofia Carson. Sabrina je Kristinu doživljavala kao svog uzora iz detinjstva, pa joj je posvetila čitavo pismo objasnivši u njemu koliko je ona bila važan deo njenog života. Sećam se dana kada je pre 6 godina ona komentarisala jedan moj YouTube video. Kad sam to primetila, vrištala sam od sreće. Ona je bila moja velika inspiracija. Zbog nje sam i počela da pevam. Ja sam mislila da su koncerti mesto gde se možemo osjećati sigurnim. Sad ona i njena muzika ujedinjuju sve nas, ali volela bih da se ovo nije desilo, objavila je ona. Moje naivno srce i duša ne razume je kako stranac može da strancu oduzme život, znajući da to utiče i na mnoge druge ljude. Onda se setim da imam mamu i tatu koji su me podigli sa puno ljubavi. Nemaju svi tu sreću, zaključuje ona. Sa druge strane, njena drugarica Sofia Carson ističe da je Kristinu slušala godinama i da joj je neverovatno da je sada više nema. Kad sam čula vesti, ostala sam bez reči. Najstrašnije je što je ovo moglo da se desi bilo kome od nas. Ne mislim samo na muzičare, nego na sve nas, ispričala je pevačica i glumica za časopis People. Kristina je sahranjena ovog petka, a ceremonija je bila zatvorena za javnost. Louis Tomlinson uradio je mnogo za svoj rodni grad. Međutim, ni to mu nije pomoglo da ne dobije titulu najomrženije osobe Doncastera. Lokalni mediji Doncaster Free Press napravio je veliku anketu u kojoj su se našle sve velike zvezde koje se vezuju za ovaj grad u centralnoj Engleskoj. Ubedljivo prvo mesto po popularnosti osvojio je fudbaler Kevin Keegan, a nakon njega usledile su druge lokalne zvezde iz sfere sporta, muzike i glume. Bukvalno na poslednjoj poziciji našao se Louis Tomlinson, koji je time poneo i titulu najomraženije lokalne zvezde. Pevač One Direction na ovo definitivno nije zaslužio jer je prethodnih godina mnogo pomagao lokalnu zajednicu. Pre nekoliko godina on je besplatno igrao za lokalni klub Doncaster Rovers, kako bi ga učinio interesantnijim sponzorima, a još značajnija je njegova pomoć lokalnoj dečijoj bolnici. Louis za nju svake godine organizuje prikupljanje novca i sam je odvajao milionske cifre. Ne znamo koliko će pevača ovo pogoditi, ali ako mu je za utehu, on je super prošao u odnosu na Harry Stylesa, koji je 2 puta uzastopno bio proglašen za najgoru osobu na planeti. Otkako je otišla sa Disneya, Bella Thorne kao da je nestala iz medija. Ipak, tokom ove godine gledat ćemo je u bezbroj filmova, ali i TV serije gde ima glavnu ulogu. Nema sumnje da je Bella najsrećnija upravo zbog uloge u seriji Famous in Love, koja će se prikazivati od naredne jeseni, tačnije oktobra. Ona je zasnovana na veoma popularnoj romantičnoj noveli, a da se radi o ozbiljnom projektu, najbolje svedoči to što na njemu radi ekipa koja je stvorila Slatke male lažnjivice. Bella glumi Paige, običnu devojku čiji život se menja iz korena kada dobija glavnu ulogu u velikom hollywoodskom filmu. Ipak njen status nove zvezde znači da ona naglo mora da se navikava na sve lepe i loše stvari koje donosi slava. Bella inače kaže kako obožava ovu knjigu i preporučuje je svima koji žele da znaju kako zvezde žive kada se kamere ugase. Dok ne počne snimanje serije, Bella će nas ove godine prosto zatrpati filmovima. Naime, u prethodnih 12 meseci ona je snimila već 10 i to najrazličitijih žanrova, od komedije do horora. Ako ste se uželeli Belle, sigurno ćete je se nagledati ove i naredne godine.
Ovog vikenda na Famosa portalu možete osvojiti ova dva diska, a možemo vam potvrditi da će u Srbiju osim Tini diska dolaziti i druga izdanja koja predložimo. Iako nas mlade muzičke zvezde retko posećaju, od sad ćemo biti u prilici da i njihove CD-ove kupujemo i u Srbiji, makar kada je reč o izvođačima koji rade u kući Universal Music. Među njima su recimo Justin Bieber, Martina Stoessel, Jorge Blanco, Ariana Grande, Demi Lovato, Selena Gomez i mnogi drugi. Ovde spada i Anahi, koja je nedavno objavila svoj povratnički album, a sada ekskluzivno možemo da navedemo da će se na naš predlog i on uskoro naći u prodaji, nedugo nakon svetske premijere. Naša redakcija i u narednom periodu pratit će vaše želje, to kako glasate na našim top listama i o kojim zvezdama najviše volite da čitate. Na osnovu toga bit će određeno i čije CD-ove ćemo vam pružiti priliku da osvojite, kao i koji od njih će se naći u prodaji. Kada smo već kod toga, ako želite da u subotu 18. juna osvojite Justinov CD, prvi pojam koji vam je potreban je Mr. Bizzle. Nadamo se da su vam ovonedeljne vesti bile zanimljive. Mi očekujemo vaše komentare ispod videa, a možete nas podržati i subscribe-om. Čekamo vas u narednoj epizodi.